Dobro večer, penzioneri u izolaciji. Mislim, stvarno je lepo da ste na tako sigurnom i udobnom mestu u svojim sobama i kako ne biste zaboravili kako izgleda banka, evo nekoliko snimaka iz obližnjeg parka, puta naše kuće. Te nekad provodimo vreme, i mladi i stari, a osobito stari. Ovaj park se zove Britannia Reserve i njih ima na stotinu Perth. To je jedna valjda kultura još od 550 godina kada je grad pravljen. Ostavili su puno, puno tih parkova, svakih 3-4 km ima. Je ovakav jedan park, možda ne svaka opština ima jedan ili dva. Posečene su te stoletne šume i eto. Mi tu nekada idemo, zanimljamo se, naravno u parku nema mnogo ljudi. Obično popodne posle posla dođu, šetaju pse i tako dalje. Međutim, sada, pošto je gospođa korona sa Marsa došla da plaši narod, ovde, i vlast je to jednoglasno prihvatila. Onda su se tu pojavili neki likovi u ovom parku i eto, valjda su dosta da sad ikući u četiri zida, mada to nije obavezno, mi ću ti reći paranoja je opšte poznata pojava kod obrazu te populacije. Napravili teren da mogu da vežbaju slalom. Naravno, ovde drva ima jako, jako puno, drva se krešu, šume se seku, naravno država sina, pošto niko se ne greje na drva. To su stotine i stotine tora drva koje se, eto tako, koriste za malče, tako pravo, dekoracije, male ograde, parkovima. Šta znam, zanimaju se. Ovi parkovi su stvarno jedna jako dobra instalacija, ako mogu tako da ih da zovem ovde, jer bilo gde da se voziš i prolaziš, možeš da vidiš te zelene, velike, otvorene površine. I to stvarno čini grad jako prijatnim. Ne postoji neki pritisak, kao što je poslovne video sa najviše tačke sa brda, koja je najviše tačka u Perthu, 55 metara. Teo grad je u stvari pokriven šumama zelenja. Stvarno moram im priznati da je to jedan fantastičan ovaj poduhvat bio još u stara vremena. Očito je to neki intelekt smislio, predložio, bilo da je to neki horde ili neki drugi terorista. Uskoro će traka da se završi, nisam baš neku substancu odgovora napravio, ali vežbam, evo sada je pomoć, noć pa, noćemo se drugi put. Ćao!